Medalje, posele, trofeje, ovaj teret sav na meni je. Pred nisam znao koliko vredim i šta ne bi, sada želim sve. I poslije me našli, pisimo da igramo Minecraft Bridge na Mindblocks, tako da možemo da krenemo. Ne znam da igramo, igramo na nekoj mapi, ko zna. Uglavnom, ne znam da se sjećate prošlog Bridges klipa, rešio sam da odgovaram na sva vaša pitanja koje ste imali, znači ostavili ste preko 150 komentara. Odgovorit ću ja neka, neću na sve, ali idemo od početka, čekajte da scrollam dole. Prvi komentar, nupsi, a znam reti, to znam. Reci nešto što ne znam, molim ti. Možeš reći kako će namestiti onaj Cheatbreaker Cape. Ok, skinete, znači najnoviji Cheatbreaker 1.7 koji sam izbacio na svom Discordu. Idete u Cosmetics i tu ćete imati 3 Cheatbreaker Cape-a. Tako da, ono po vašoj želji izaberete koji hoćete i lagano. Ako ne rade Cape-ovi, morate da pričekate, znači nije ni do vas, nije ni do mene, nego do backend servera. I, ne znam, pričekate neko vreme da to proradi, tako da, sve ono na strpljenju. Tako da sada ja mislim da radi ono backend server, radi sve, mislim da je ono ok. Tako da to je to, skinete na mom Discordu, imate link i kraj priče. Kada ćemo dobiti Minecraft premiume? Okačio sam i to na Discordu da ću uskoro dobijem klip o tome. Dakle, sada je 27. mart, 30. marta spremam neki update na Discord serveru. Dakle, premiumi. Klip za premiume će da izađe, ja mislim, 6., 7. ili 8. aprila, ako sve bude onako kao što planiram. Tako da tada očekujte klip za premiume. Znači, malo više od nedelju dana. Samo ćete morati da pratite moje korake i svako će uzeti premium za sebe, svako će da ima. Zbog čega si krenuo da snimaš ko ti je idol? Verovali li ne? Znači, ja sam krenuo da snimam zato što sam bio prvo video Serbijana kako snima SG na Mindplexu, onda se video Dakija kako snima Mindplex i rekao zašto ja ne bi probao. I imao sam idole, znači ranije sam imao tipa Huahvi, on je bio moj idol. Mislim, meni ovo sad neće, ajde. Nemam više idole, znači ja sam samo sebi idol sada. Ali više ih nemam, više to nije moj fazon. Iskreno mislim, ni ne trebate da imate vašeg idola. Realno. Ja kad sam rekao na Discordu da se Mindplex puni, ti kažeš činiti sa što se tiče korone, srećom pa je kineska, šta da je original? Korona je svakako fake, isplanirana već odavno. Međutim, svi su glupi ko kurac, usrali su se, koriste maske, dižu paniku. A ovi koji imaju rak i ostale bolesti, to nikom ništa, mislim. Ovo su gluposti, samo su se usrali za džabe. Kaže, isto razmišljenje imamo, ja se ne sekiram oko toga, Bog će odrediti ako je suđeno, neki suđeno iće, a to je ono za koronu što ja mislim rekao. Da, slažem se sa tobom. Bukvalno, Bog će odrediti. Moj drugi je u Cheatbreakeru našao X-Ray, ipak mislim da nije safe, šta ti misliš? To je tačno. Ja sam znači ranije okačio link od Cheatbreakera koji ima X-Ray. Nisam ni znao znači da ima X-Ray, pojma nisam imao. Sve do ne znam koliko, pre nekoliko dana sam tek skontao da to sranje ima X-Ray. I ja sam taj link obrisao i okačio sam novi safe onako Cheatbreaker link. Evo imate znači najnoviji 1.7 Cheatbreaker sa novim capeovima i tu nema nikakav X-Ray, sve skroz legit, tako da možete da igrate na njemu. Šta je korona? Iskreno, brate moj, i bolje što ne znaš, iskreno. Obična glupost, to je to. Okej, ja ću se stakovati lepo ovdje, tako da više se fokusiram da vam govaram. Što mi se sviđa daily. Nije daily, brate, svaki drugi dan objavljam klipove. Što ne snimaš više parkour? Smorio me. Znaš šta bih volio, da okupiš svoju ekipu i kad bude live da igrate Bad Wars, to bi bio smek do suza. Planiram ponovo da odradim 24 sata live stream sa facecamom, samo ne znam kad, verovatno tek na leto. Jednostavno nemam sada ni vremena, mislim imam vremena, ali nemam privatnosti, to već znate ko me prati od ranije. Zašto više ne laveš ko pre? Upravo sam rekao, preselio sam se pre možda godinu, dve i sada nikako nemam privatnosti ovdje da sam. Jedva znači i klip da snimim.
Znači svi mi se deru, sve se čuje u pozadini, ulazi mi svako ono ko stigne, pre sam mogu kad bi streamao da zaključam vrata i da ne može niko da uđe. Tako da ovaj, sad mi je malo to bez veze. Vučić u pederu, slažem se, jel safe Bedline client? Pa mislim da jeste, zašto ne bi bio safe? Doduše ja ne igram više na Bedline clientu, već na, da, sada radi ponovo Cheatbreaker. Znači radi Cheatbreaker 1.8, pre mi je crashalo iz nekog razloga, sada ponovo radi. Igram na offline Cheatbreakeru. To je inače Lunar client, samo ovaj izeditovan u Cheatbreaker. Tako da, za Bedline client mislim da jeste safe, ali nema potrebe da igraš na njemu. Po meni je mnogo, mnogo više brži i dosta mi je više smooth Lunar client. Ajde ti organizuj tamo neki UHC kao što su bili Spectral ili Maze, bilo bi dobro. Već sam hteo, ali jednostavno to sam obustavio iz nekog razloga, nemam pojma zašto. Šta misliš o balkanskoj Minecraft sceni? Okej je. Iskreno, ima većih youtubera da snimaju Minecraft preživljavanje, ali Minecraft PvP realno svakog dana sve više i više propada. Ja pokušavam koliko toliko da to držim, da bude još uvek aktuelan. I Foxline isto ovaj, se trudi. I ne znam da li ima još neki youtuber koji snima PvP ovako 1.7. Mislim nas dvojice, stvarno ne znam. Otkud ti onaj Cheatbreaker Cape? Misliš verovatno na onaj Gold Cheatbreaker Cape, to trebaš da uđeš, da otvoriš preko Winrara onaj Cheatbreaker, znači u verzijama, i da nađeš Cape folder i default Cape, znači nađeš CB Gold, tako se ja mislim zove, CB Gold preimenuješ u default, znači default.png da se zove taj Cape i imaćeš ga. Jednostavno, možda sad teže razumete, ali imate tutorial na YouTube-u, samo ukucajte ono how to get any Cheatbreaker cape, lupam, tako nešto. I imate tutorial sigurno, znači video sam takvih tutoriala. Kaže, mnogo gledaš teorije zavera. Ja sam mu rekao, istina boli. I to što ti odgovorim, ne gledam teorije zavera, iskreno. Ne pratim ništa na YouTube-u, ne pratim ništa na TV-u, ne gledam nikog više, svi su me smorili. Sve što radim jeste da postim i da idem u crkvu. To je to, ovaj. Ne radim ništa drugo. Ne gledam nikakve teorije zavera kao što ti misliš. Kad će unbanol na Discordu? 30. marta je unbanol na Discordu. Znači svi ćete da budete unbanovani i idemo se ponovo iz početka. Kaže, imam 4 pitanja. Da li bih hteo vratiti stari skeč kad si bio mlađi što si izbacio na starom kanalu? Pa iskreno ne bi. Šta imate to da gledate? Ne znam, recite u komentarima ako želite da izbacim ponovo taj skeč. Malo mi je sada cringe kad skontam, ali ono. Gledao sam tvoj stari UHC klip i setio se Xbook je, da li bi sa njim hteo opet snimati? Pa zašto ja ne? Doduše on nije ništa snimao, ja sam pre se još upoznao sa njim. Da li bi opet pričao sa Veljkom Squishijem? Zašto ja ne? Da li će taj stream biti na Monster Networku? Biće ako me owner tog servera pozove da mu streamujem. Rekao mi je da nije još spreman, ipak da sačekam još malo i to je to. Koje godine si počeo da igraš Minecraft? Mislim da je 2014. Da li premium je rade na Hypixelu? To je problem. Mislim da će većina biti banala na Hypixelu u sudu da ćete moći da igrati. Da li si u svojoj teksturi nešto stavljao pa dajem likovima combo lagano? Nisam, jednostavno. Moj skill je prešao na tu teksturu. To je cringe. To je cringe. Jel valja skin? Valja, brate. Pokidujem. Kad će Minecraft accountovi, rekao sam već. Oživi malo content, odmah na samom početku sljedećeg klipa napiši ljudima da ti postavljaju pitanje u komentare i ti odgovaraju u narednom klipu. Content i gameplay će nam u sebi biti zanimljiviji. Surreal Games i Bridges najviše. Pa evo upravo to i radim. Što si imam blok na Discordu? Dopisivao sam se, pitao si šta treba, ja sam rekao, ja fan, ti si rekao pa šta treba. Nemam pojma što se tu desilo, ali kakva god pitanja da imaš, javi mi se na Instagramu, tamo ću sigurno ti odgovarim. Nemojte da me dodajete na Discordu, već me zapratite na Instagramu i tamo mi postavite bilo kakva pitanja. Doduše ne morate da me zapratite, ali tamo mi postavljate bilo kakva pitanja, odgovorit ću vam. Jel majna Lunar Bitcoine? Jel majna Lunar Bitcoine? Nemam pojma, igram na offline Cheatbreakeru, tako da ja sam ono potpuno safe što se toga tiče. Ali ne bi trebalo da majme, nisu takvi retardi. Može pozdrav u sljedećem klipu, pozdrav za Stefana Vukića. Ja kad odem na Cosmetics na Cheatbreakeru, dozim key i pišem unable to connect to the server. To je, o tome sam pričao, znači možda, mislim nije možda, u tom momentu ti nije radio backend server i moraš samo da sačekaš, ništa drugo. Ja se izvinjavam, ja sam sad više fokusirao na vas nego na gameplay, tako da nadam se da nemate ništa protiv toga. Ja da prvom dobijem nekog lika. Opet nisi pokazao kontrole, pokaži u sljedećem videu.
Pokažu bi ti rado, ali žuti tim će da mi jebe mater iskreno ovdje. Treba da bežim. Treba se povučem žešće. Evo ti na brzinu kontrole moje. Evo ti ovdje pauziraj klip. FVRTG. E, čao. Nisam na 70 blokova. Ovo će biti zajebano. O da, žuti su sjebani. Onoga Nidžika. Nidžika se vratio, igra Minecraft ponovo. I jebe će na mater sad i on. On ne zna da sam ovo ja do duše. Tako da, ono, što mene ograđujete, jebate. Niđi kao ćeš ići na mene. Neće, ja mislim, neće. Pet plavih je ostalo, ja trebam pomoći mojim plavima. Tvoj video settings, najjači. Nisam dirao video settingse, najjači su, znači, samo da... Ne moram da pokazujem. Zašto si me mute? Nemam pojma, brate, nemam neki razlog, zašto sam ja retard. Retardirana osoba. Ajmo mi dalje. Znači sam diamond. Zašto si u klipu imao ženski skin, inače super video, samo tako nastaje, hvala ti puno. Ženski skin sam imao jednostavno zašto sam peder. Mindplex inač imao 5k igrača nakon koliko vremena, drago mi je stvarno. Da, igra se na Mindplexu, lijepo vidim. Kada će UHC, sljedeći klip je UHC. Kada će video sa Foxlinom, nemam pojma. Iskreno ne znam. Ne znam kada će video sa Foxlinom, nisam o tome razmišljao. Veloxi ga, dajmo Veloxi. Samo sekund. Veloxi je Rade, Rade Games, FTV. Sve ću pravno da ga nabijem odavde. Ja. Ja, nabit će oni mene. Okej. Koja će igra biti na streamu? UHC? UHC. Ko ti je omiljen na YouTube osim mene? Nemam omiljenog YouTubera. Okej, ovi žuti znači. Daj ti meni ovaj armor. Oh, nema armora ništa. Gdje ljudi odjebite, samo pokušavam da snijem klip, čitam malo komentare ovo ono, kapirate. A daj. Ne vez, nisam ni igrao mislim da bi pobedio, nego čitam malo komentare, odigrat ću još jedan Bridges game. Zašto ne zovete više Uroša Kurčina do poda? Zato što ga pogađa to realno. Mislim i Uroš ima neke granice. Možemo da ga, mislim zajebam ga donekla, ali posle kada preteram, mislim Milan mi ja kada preteram, onda se smori lik. Čak je retard otišao na drugi Discord, nije pričao s nama zbog toga. Ali dobro, slažem se, preterali smo bili. Samo jako hvala puno, koji ti je idol u Minecraftu? Nemam idola u Minecraftu, niti inače. Znaš koliko mi je teško da ti gledam klipove, drama me nostalgija. Žao mi je, brate. Hoće li biti neki live ili video da igramo s tom? Rekao sam već 24 sata live stream. Zašto si bully? Evo vidim, odgovorili ti Tonkica, nasilanje. Lepo ti je rekla. Hoće biti neki giveaway? Nemam pojma za giveaway. Ako postoji komentar na kojem mi nisi odgovorio, ja ne znam, eto vidiš brate. Kada će premium, rekao sam. Da li odgovaraš negdje Discord ili Insta? Na Instagramu odgovaram sigurno, na Discordu vi dok me dodate, pa dok ja vas prihvatim. Ja znači gledam da nikog ne prihvatim. Na Discordu nikog ne prihvatam, na Instagramu mi se javite, odgovorit ću vam. Ako vam nešto treba, ono da nije toliko private, obratite mi se na Discordu, tagujte me u chatu, to je to. A ako je nešto privatnije, slobodno na Instagramu mi se javite. Odakle li tako veliki FPS, najjači si, hvala ti puno, FPS, jednostavno, uzeo sam još, ne znam koliko ima, 2 godine, imam dosta jači računar nego ranije, i zato mi je dobar FPS, pokupio si mi sva drva, brati, iskulirao si, kad će facecam, nemam pojma, retardiran mi je mikrofon i kamerica mi je retardirana, sada vam pričam preko kamerice, znači snijem preko kamerice, svoj, znači zvuk, glas, preko jebene kamerice. Neću opsujem, nema potrebe. Ovaj game bi trebao da vinam. Morat ću se fokusirati malo više. Kada preimenujem cable koji hoću, izađe mi nešto od update arhive. Ja update ono ne radi šta raditi, brate moj. Pogledaj tutorial na YouTube-u. Snađit ćeš se sigurno. Ali po ovome što mi ti pričaš, verujem da ti je bio upaljen cheat breaker dok si to radio i da zato nije moglo ništa da se promeni. Dakle, ugasi cheat breaker i onda ponovo pokušaj to da uradi što si napravio. Koji će mi vratiti moda kad budeš streamao, pošto sam ti na prošlom kanalu bio mod. Sećam se tebe, Made Gliva, veliki pozdrav za tebe, brate. Vidjet ću ako budem ikada vratio aktivno streamove, da naravno, ono, ako budeš aktivan kao i ranije, daći ti moda, nije problem. Ovo je Bugspec V2 novija verzija, zar nisam u pravu? Nisi u pravu, ovo uopšte nije moja tekstura. Privatna je još uvek, tako da to vam je to. Plus vidim u čačku svi nose maske, ja u sebi serevam se na maske. Tako je, brate. Reci im jače da te čuju. Neozbiljno, previše su opterećeni ljudi. Žao mi ih stvarno. Baš mi ih je žao. Ali nisu oni krivi.
već ovi retardi sa strankom ovom i džubrad i političke nauke i sram se na celu politiku, eto, majmoni bolesni. Kad će premium i da li ćemo ih svi dobiti, rekao sam kad će premium i svi ćete dobiti premium, meni je problem, ne brinite, svako će imati premium, svako od vas. Šta misliš o micro community u 2020. Nemam pojma, 2020. je tek došla, vidjet ćemo, nemam još vremena da ti odgovorim na to. Mislim, nisam još spreman da ti odgovorim na to. Šta kažeš kad ti uđe i izađi, kako si Sarago? Dobro sam, Tonkice, samo budi ti malo kreativnija sa pitanjima. Šta misliš, da li će se vratiti stari PvP community? Ne vjerujem. Mislim, ne vjerujem, neće se vratiti, jednostavno ne može se vratiti nešto što je bilo kao pre. Možda i može, mada čisto sumnjam. Squishy ili Nidžika? Pa Nidžika, sa njim sam više dosta pričao. Eto, baš se čuo sa Nidžikom sinoć, vratio se malo da igra. Evo, vidjeli ste, malo pre bio u gejmu. Sastavio je računar, ko se sjeća Nidžike. Sastavio malo računar s obzirom da se dešava ova situacija trenutna sa koronavirusom usranim i karantinom i izolacijom i svim boleštinama, tako da je to. Vratilo se dosta njih zbog toga, pošto nemaju šta da rade realno. Kaže, i brate, nema više da spominješ reč korona, gasi YouTube monetizaciju, boli me uvo. Ni ne gledam da zaradim bilo šta na YouTube, snijam ovo zbog vas. Mislim, samo zato što imam ono, još uvek imam pratioce. Zašto ne staviš link od teksture Baksuz V2 link u opisu videa? Zato što sam rekao da na 1000 lajkova objavljam link. Ima, ja mislim, oko 700 lajkova. I okačio sam, kao što sam rekao, na 500 lajkova kačim na Discordu, na svom Discord serveru. Imaš na ovom Discord serveru link od teksture. Hvala na srce tu kralju, nema na čemu. Jel tvoje ortacije znaju da snimaš za YouTube i ako znaju šta misli o tome? Znaju. Nisu znali moji srednje, znaju ovi sa faksa. Pa evo, baš pre neki dan drug s faksa pitao me u fazonu, zašto bre maltretirate onog muslimana, ovaj makedonca, ti i onaj tvoj Uroš, kao. Mislili su na Zaneka, ali dobro, zezo se, mislim, nismo se zezali, nismo ništa ozbiljni bili sa Zanekom. Tako da, ono, podržavaju me oni u tome. Možeš li napraviti video kako bolje roditi i kako ti u izolaciji? Imaš tutorial od Huahvija, PvP tips and tricks, tako da pogledaj taj klip, pomoći će ti dosta. I kako ti u izolaciji? Iskreno, previše mi je. Pošto ja svakako dosta vremena provodim u kući, uglavnom nisam kući kada idem na faks i kada treniram, a sada više nemam ni treninge i previše mi je iskreno da ovoliko blame po kući, mnogo mi je retardiran. I čuje mi se u sobi, čuje mi se van sobe majka i to je jedan razlog zašto ne želim da streamam, sve se jebeno čuje i to me nervira. Tako da retardirano mi je u izolaciji, previše mi je, stvarno ne mogu, mnogo mi je. Na žurku, znači ponekad ono, odem. Nisam ono aktivan sada ja svakog petka, subote, nedelje idem, nego ja odem na svakih mjesec do dva. Nije meni to toliko zanimljivo, ne privlači me. Zašto ne pišeš kvalitetnije naslove? Zato što nisu dovoljno kvalitetni klipovi. Kada ćeš da vratiš pitanje i odgovor iz 2015? Izvoli. Šta si mi dao, brate? 9 diamonda. A kako ti znaš? Hvala ti. Milsa Psihani. Da, diskazio sam se u Lanmija. Nije ni čudo što mislim, znaju da sam to ja. Bridges je za 2 minuta, vi ste toliko komentara ostavili, ja sam mislio da će to mnogo brže da rešimo, ovo imam vas previše komentara. Na koje verzije tekstura Shenpak V4, možeš 1.7, možeš 1.8, možeš koja će. Hoće biti release teksture, vjerojatno misliš na ovu, bit će ja mislim, ali neću ja releaseati, već pravi vlasnik teksture. Odem na YouTube da se malo sklonim od vesti o koronavirusu, ulazim u Hanil klip, počinje o koronavirusu, izvini brate, stvarno, znači, popili su mi se na kurac svi sa tim maskama i sa svim sranjima i koliko su svi glupi, jednostavno, morao sam bilo što da kažem, o tom iznerviralo me, izvini, neću više. Snimaj sljedeći bridge sa nekim youtuberima, nemam se kojim youtuberima. Što, ne pričaš sa Squishem i da li ti je bolji ovaj sadašnji bridges ili onaj stariji, zašto? Mnogo mi je bolji stariji bridges, nije bilo toliko tryhardera, a što se Squishija tiče, nemam pojma. Nešto smo bili ranije valjda posvađali i onda smo se pomirili, ali svejedno smo se udaljili. Tako je nešto bilo, ne znam na pamet sad. Odakle si iz Beograda? Možeš staviti na Discord link od Baksuz Peka V1. Imaš već Bridges clip gdje sam objavio svoju teksturu Baksuz Pek V1, pa je skini, imaš tamo link. 5 UHC servera po tvom izvoru, nemam pojma, igram Reddit. Imaš li Minecraft Premium prodati? Danas mi je rođena, pratim te od oko 200 suba. Srećan rođendan, Baks. Sve najbolje ti želim, ali nemam premium, mislim imam, ali ne prodajem, jednostavno nisu na prodaju premium i
kao što sam rekao, uskoro klipove opremljava, moćeš da ih preuzmeš. Hoće biti češće klipova s obzirom na to da svi trebaju biti kući u karantinu. Svaki drugi dan izlazi klip, kao što si primetio, dosta aktivnije snijam. I to je to što se tiče komentara s prošlog Bridge klipa, a vi slobodno ostavite nove komentare sada dok ja ovdje pokušavam da rešim ovdje ove likove. Kaže, ajmo Hani, lik zna da sam to ja, stavio sam da sam invizu friend listi, ali džabe, zna da sam to ja jednostavno. Mislim da ne bi trebao da idem na ove likove, jednostavno malo se povucite, nije pametno, zeleni idu na nas. Sjebani smo malo iskreno, a možda i nismo, nemam pojma više. Tamo su zeleni, tamo su crveni. Ovo je naked. Pođimo se do leđa njima. Okej. Okay. Rekao sam da ne bi trebalo rašam. Ja se zaletao na njih lagano ono. A, misliš što maj? Što maj? Jeste, to su maj, super. Gdje ćeš ti? Okej. Okay. Ovo su Balkanci. Kaže, ide gas. Jo, nemoj to govoriti, molim te, vrati. E da, sklonim disguise, onako svi znaju da sam to ja. Dao si mi leggings, hvala ti puno. Ajde vidimo šta ćemo. Ne znam šta ćemo. Ovaj Bridges mi je retardiran malo. Ne znam kako se vama čini, ali uopšte nisi fokusirao na gameplay, pa je to malo sranje. Ovi su u sandviču, plavi, ne znam šta izvodi. Hoćeš da fajtiš, pa ajde. Ja nisam teo da te fajtam, vrati. Ali dobro, imam samo 16 blokova. A žao mi je ovog lika. Okej, mislim da bi trebalo da se povučemo sad ovdje. Da, trebalo bi definitivno, jure nas plavi. O! Ajmo ovdje. Dobri smo. To, nek dođu oni na nas. Nek dođu. Nek nas jure. Ne! Tačno me pogodio i upao sam tu. Nema veze, još bolje iskreno želim. Bolje da odigram game. Hub. Tačno me je pogodio tu, ljudi. Tačno, alo. Skroz tačno me pogodio. Ok. Disguise koji ćemo brzo. Ducky MCL, može? Ne mogu da se iskažem njega, nema YouTube rank. Disguise. Vosos. Ajmo Vosos. To Vosos, nemam pojma. Gle, pa ubaci me, brate moji. Tako. Ali što piše Join Honey Bully, to mi nije jasno. Koji će vam, pa ajmo fluff, da imamo kakav je fluff. Kani bully, skinny invis, jaaa, zašto? Ja sam za žuti tim. Ibers, znam ja zašto sam u mapu odabra, sad ćemo da... Mislim, probat ću. Da malo istraj hardam. Skinny invis i nećete target, sad baš neću da skinem invis. Targetom je, brate, moj. Do sutra. Al kako mi lik pogodio, čovječe. Ste vidjeli ono? Tačno me pogodio, tačno. Zahvaljujem. Izvini. Žuti target, jaaa. Targetuju me Balkanci, možeš, slažem se. Odlično. Može jedan target game. Ako ne skineš invis, pička si. Ali ja nisam invis, brate moj, ja sam samo disguise, ti to ne vidiš. I evo ga, exposali su me. OMG, exposed honey bully. Vosos. U kojem je timu, sad ćemo na targetu i jebat će mi sve oni. Jel ima ovdje, još najmo da ima onih. Okej, okay. Ićemo ovako. I tu, pa tu, zahvaljujem. Kaže da pravimo skybase, znaš kada će vinati nikad. E, ali kako, na koju foru ja da skupim ove diamonde koji su, ja ne znam, stvarno ja sam retardiran. Ne vredi, meni ne pomaže ovdje ni disguise, vidite i sami. Exposeju me. Trebam nekom liku da dam full deal. Nekom pametnom liku koji će mi pomogne ovdje. Ko će mi pomoći? Mi smo... Žuti tim je skroz sjeban. Aj, ti si mi jedina nada spo. Dva vina, jebika. S obzirom da je Eternal sada ono... Mislim, bilo kakav rank. Ima dosta vinova, ali ovaj baš nema, baš se ovaj potrefio. Ovaj lik me tera bukvalno da napravim glitch, da budem invis. I to je to. Ovako me expose-a, možda dobije ban za expose-anje, ali se meni ne da da ja njega reportam. Zato što sam previše lenj. Može slika? Može. Sad će da me trpaju svi. 100% znači.
Kaže, ako ga ubijete, Stalo neće nikada izbaciti video jer nije pobedio. Ajo. I kaže lik BMK. Ijo, ne. Tati reci majmun random. Kako se svađaju? Aj, fajt ti, brate moj, eto si. Može fajt, a? Može? Ćemo li fajt, a? Kako je, brate? Kako je, gdje si? Aaaa, ćeš slikati, a? Aj, slikaj. Aj. Može na kraju 1v1. Mogu bar ovog da ubijem. Da, još imaš 6-6-6, druže. Ćemo fajtiti nekoga. Ja se odružio s ovim Balkancima što neće me ubijaju. Super. Gledaj koliko je plavih, čoveč. Čuj ovog. Ubite voz kroseju. Jok, da tebe bar ubijem. Molim te. Evo kreni se. Dojci. Jebi ga, tamo su ostali. Vrati se ti. No da se sam jebu mater, bukvalno ovi crveni idu pičku mater. Kako su tako oni? Beči, brate moji. Čekaj, evo ti, evo ti ovo. Ajmo na njih, šta mogu? Ajmo na njih. Ajmo ozbiljno, ne mogu nam ništa, realno. Ja! Da, ne mogu. Da. E, pa ovo je onaj lik što rekla će mi izrekti. Aj, brate, dođi izrekti. Izgličan sam. I evo ovih još. Pazi. Cross ban. Cross je dozvoljen, brate, moja rama. Dobro. Ovdje. Pomažite. Jan je mrtav. Nije mrtav! Dobre. Izrektao me lik, kao što je rekao. Ajmo dalje mi. Kako ću vam smestiti ban? A ne možda nam smestiš ban, brate moj. Ovo ti je dozvoljeno. Loš si. Nino. Sve ga nervira malo. Kaže, ma da. MMC! Neću MMC, loš si, čao. Dođi mi. Veruj mi, brate, ne želiš da igraš samo MMC, bukvalno sam bolestan. Sam znam da sam bolestan kako igram. E, pa ja imam bow, brate. Može. Može, može. Aj, mrtav. Mrtvi su oni svi. Pogodio sam ovog. Pogodio sam sa drugog. Može bo vreti, može. Pogodio sam ga, pogodio sam ga. Ajmo dalje. Daj, uhvatite ga više, kad bi mogla ga boostam nekako. Ostani još jedan game. Pa ako izgubim ovo, morat ću. Ovaj brate... Pa možete ga uhvatiti, vi ste biserkeri, pobogu. Ajde, ali ja nemam više supice. Crkni više. Crkni, molim te. Molim te, molim te, molim te, molim te, molim te, brate. Moraš da umreš, jako si low. Ja ne mogu. Zahvaljujem. Rage quit. Kako ću ti smestiti ban? Auuu. Usrao sam se, brate. MMC 1v1. A ne mogu, brate, loš si. Tamo ću još više da te ubijem, moj da ću da se iznerviraš još više i neću. Neću zbog tebe, brate moj. Neću te nerviram. Nemojte me kill, kaže. A šta da radim, brate? Napašću te, moram te napasti. Ej.
nemoj bežati. A, još jedan loš biserker. Plavi. Tako. Ko još ostaje? Još ovaj. Aj sad ubite ovog, pošto ne mogu da ga uhvatim sam. Ja vama htio dati free kill. Izvini, brate moj. Ne daj mu. Mrtav je. Tako. Tako. Aj. Aj, brate moj. Good game, good fight. GG. Tako da ljudi, ja sam vam ste uživali u ovom dugačkom klipu. Ovaj klip će biti jako dugačak, ali nadam se da ste uživali. Znači, postavite pitanja ako želite da nastavim da odgovaram ovako na vaše komentare. I vidimo se u sljedećem klipu. Sljedeći UHC.